se povuci nazad, Deris. Malo nabijaš teret, ej. Nazad se povuci, Deris. To, aj sad, aj sad. Idi desno, ti je čvršći led. Tako da dobiješ kiju. Nema, njemu ne zanima, on može povoditi, znaš, samo tebi. Pa zato sam mislio da ide tamo moje. Dobio je, da, u turiju, da, protiv. Vamo, dođi, ođi, ba, imam samo, samo vi. Samo vi, naravno. Ajde, cura, muški, šta je razpravo? Cura. Ajde, cura, sad će ona, ajde. Denis, staviš je stepeline na sigurno i onda ćeš i rukom za ovaj. Iza vrata, pazi da ne ugrizete. Ja nemam užita više. Imaš još dosta, a? Ne imam. Nema, ti iz dolje, evo i moje gotovo. Dobro. Maliću, nemam užita. Gdje vamo? Moraš ti iz dolje, mazi. Pazi da ne budu. Gdje sad uže? Dobro. Dobro. Denis, nemam užita više. Dobro, tiho. Ajde, curo, ajde. Ajde. Pazi, preokrenit ćeš se, Denis. Bravo. Da vučemo, Denis. Ne, mora se Denis uvati, sačekaj. Može. Sačekaj da se uvati, okrenit ćeš se, Denis, pazi. Čekaj. Stani. Stani. Čekaj, jebemo. Evo, nismo. Samo ide. Nismo. Pazi, okrenit ćeš se, Denis, ti. Uđi, ajde. Tako. Kako neće, dok se gori ide? Ajde, van. Čekaj. Namesti se, sačekaj. Sačekaj. Dok se on ne uvati ruko, cepanino u stijelo, tako. Drži nju, jedan taj, šta god. Paču. Stani. Uvati, ajde. Tu. Naliči, učekaj. Neki.